Sad. Lezi. Čekaj. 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 Ajde. Ajde. Dakle, ja sam se definitivno vratila u plavuše. Stala sam ovdje pored dnevnog svetla da vidite kako je samo lijepo ispalo. Ja mislim da je moja frizerka carica. Znači, samo ona uspe ovako na... Ćao svima, dobrodošli u novi video. Ja se trenutno nalazim u Srbiji, tako da će ovo biti vlog iz Srbije. Nadam se da ću uspjeti da vas upoznam sa svojim prijateljima, članovima porodice. Vidjet ćemo kako će već to ići, ko će htjeti da se snima. Ali ono što ja danas radim, mislim, izvinite na neradu iza mene, jer ja sam juče stigla, naravno da su stvari i dalje u koferima, ali ja sada idem prvo da... sredim kosu. Da razmislim da li se vraćam u plavuše ili kratim ili šta radim, ali svakako je vrijeme da prvo posjetim svoju frizerku konačno, posle ne znam nijako liko vremena, i nakon toga vam se javljam, nadam se, sa novom frizurom i pokazujem vam ostatak zanimljivosti ovdje. Prije nego što krenem kod frizerke, hoću da vas upoznam sa mojim psom. Ovo je moj Bilbo. Gdje si, baby? Jeli ti? Koji je bio presrećen, meni je žao što nemam snimak od juče, kako je on mene sačekao i kako je lajao i trčao i ne znam, nija, baš je bio presrećen, jer ja sam u jednom trenutku bila zabrinuta da li će me zaboraviti, pošto me dugo nije video, ali to je nemoguće, ta veza i ta ljubav, to je neraskidivo. Je li tako, Bilbo? To je to. Bilbo, čekaj. Lezi. Lezi. Čekaj. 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 Ajde. Ajde. Bravo, Biki. Bravo, Bilbo. Bravo. Dakle, ja sam se definitivno vratila u plavuše. Stala sam ovdje pored dnevnog svetla da vidite kako je samo lijepo ispalo. Ja mislim da je moja frizerka carica. Znači, samo ona uspe ovako nešto da uradi. Znači, bukvalno je mađioničar. Vidjeli ste kako je kosa bila prije toga. Provela sam baš dosta vremena u salonu, ja mislim preko 4 sata. Ona je sve to polako izlačila, mazala jedno, pa mazala drugi put. Pa ono što je meni fascinantno kod nje jeste da ona uvek brine da meni kosa bude maksimalno zdrava, da ne bude oštećena. Znači, nije prvo kao bitno je da izvučemo plavu, ne. Kod nje je prvo bitno da kosa ostane zdrava. Zato ja i obožavam, zato sam ja i čekala godinu i po dana da izvučem pramenove ponovo. Ako uspem, snimit ću nazad. Baš sam zadovoljna, ovo je prelepo, zaista predivno. Ćao svima, dobrodošli u novi dan. Ja se trenutno nalazim na Grzi. Došla sam malo da obiđem prirodu i da
obavim neko slikanje, odnosno fotkanje. U pitanju su fitness fotografije, bit će možda i neko istezanje. Vidjet ću već sve kako će to ići i kada bude mogla i šta bude mogla, ja vam snimam. Ali sam oduševljena i mogu vam reći da mi zaista fali sve ovo. Fali mi priroda, fali mi svež vazduh. Toliko od mene. I onda se pripremim za fotkanje, pa vam usput snimam šta bude mogla. Znači, ja vama ne mogu da objasnim koliko meni fali priroda. Koliko se ovo izgleda prelepo. Ali zaista. Bukvalno, netaknuta priroda, ono vodica, zelenilo. Ovo je milina. Znači, melem za oči posle pustinje, posle peska. Znači, ljudi, uživanje. Slušajte vi ovaj zvuk, kako je ovo divno. Sad. Vratila sam se sa fotkanja i mogu vam reći da je bilo jako lepo, jako uzbudljivo, jako zanimljivo. Već ste i sami čuli koliko mi fali priroda i koliko sam bila oduševljena i zelenilom i čistim vazduhom i vodom i sve mi je to baš nedostajalo i jako mi je drago da sam uspela ovo sve da organizujem. Naravno, sad ću pogledati šta i kako dalje, kakav mi je plan. Kontam da od mog odmora neće biti ništa, to je sve onako organizacija, ali znam da ću se vratiti u Dubaj nakon toga srećna i ispunjena. Trenutno se nalazim u svom stanu koji mi je baš nedostajao, mali sladak stančić koji sam ja onako uredila po sebi. I došla sam malo ovdje da iskuliram, sad će mi doći vjerovatno mama i brat pa ćemo popiti kafu i ne znam, mislim da ću posle opet ići sa njima kod njih zato što nema pojente da kao sedim sama, već sam došla da budem sa porodicom, to mi je zaista važno. I toliko, ja ću vidjeti, ja se nadam da će zaista neko od mojih prijatelja htjeti da se snima, pa ćete ih vidjeti kroz vlog, ali eto, samo želim da vam kažem da je zaista fotkanje bilo jako lepo, da ću ja naravno sve to postirati na Instagram, pa ćete vidjeti i sami ćete procijeniti da li su fotke lepe i da li se to vama dopada, ali eto, toliko od mene za sada. Ja moram samo još da vam snimim pogled sa moje terase, jer ja obožavam ovaj pogled. Vidi se bukvalno ceo grad, jer se ja nalazim na 13. spratu, na visini. I obožavala sam da sedim ovdje, da pijem kafu i ne znam, sve je ovo nekako baš emotivno za mene. I jako lepo i eto, želim da podelim i to sa vama. Trenutno se nalazim u Lisinama, ovdje sam sa svojima, došli sam malo da prošetamo, da ručamo, naravno ja sam želela da ih snimim, ali niko od njih ne želi da se snima, čak sam očekivala da će bar moj brat ući u neki kadar, ali je bio u fazonu, ne, mene to ne zanima, samo ti nastavi snimaj, ali bez mene, tako da morat ću sama. Ali ja sam ovdje već i ranije dolazila, baš volim uvijek kad sam u Srbiji, da eto tako sa mojima iskoristimo priliku da odemo negdje, slonimo se malo od grada, čisto da se i posvetimo jednim drugima i lepo da se ispričamo, nadišemo se čistog svežeg vazduha, ovdje je baš lepo, onako duva vetrić, zelenilo, mislim sve to meni jako fali, tako da ću ja sada kada se popnemo gore, pošto idemo do izvora, snimiti kako to izgleda, ali mislim, meni je ovo zaista prelepo.
Ćeš da se snimaš malo? Ne, ne. Zašto? Ne moram. Uputili smo se u Veliko Vrelo. Prije par godina kad smo bili ovdje, ovaj putić nije postojao, bilo je onako neka kaldrma, ali sad su to popločali i idemo polako na gore. Mislim, voda je prečista, prečista, prelepa je. Sad se polako približavamo mostiću, pa ću vidjeti šta ima tamo, da se podsjetim, iskreno malo sam i zaboravila. Popeli smo se do glavnog izvorišta vode i mislim da ću snimiti sa druge strane. Voda je prečista, prelepa. Meni je jako žao što nisam poneli neku flašicu da bukvalno probamo ovu vodu, ali zato su moj tata i brat sišli da se umiju, zato što je voda, ljudi, nevjerovatno čista i verujem da je jako hladna. Ali eto, sada se spuštamo polako na dole, tako da idemo do tog vodopada, ja mislim, i nakon toga ćemo vjerovatno sratiti negdje da ručamo nešto, vidjet ćemo šta se kome bude jelo, ali znam da je ovdje riba pastrmka jako dobra, to smo jeli prije par godina kad smo bili ovdje, ali eto, predivno je, zaista predivno je, priroda, milina. Kako je samo lijepo ovaj vodopad. Voda čista, lepa, sveža. I mogu vam reći da uopšte nije vruće nimalo kad sam ovdje, s obzirom da je danas tipa 40 stepeni, ako ne i više, ali se osjeti svežina vode. Približavamo se vodopadu, nevjerovatno je koja svežina i koja promjena u vazduhu se osjeti, odnosno u temperaturi. Malo prije gore sam vam rekla da se osjeti da je svežije, ali sada i definitivno baš onako sveže, hladno i lepo. Mogu reći da smo se prejeli, ne smo se najeli, nego smo se razvalili od hrane, ali bukvalno. Ja sam se toliko nagotala one pogače da to nije normalno, zašto baš volim taj hleb, onako dugo ga nisam jela i baš mi je prijao. Tako da sada polako se, dolazimo do auta, idemo kući da odmaramo i to je to što se tiče ovog dana. Mislim da bolju lokaciju za odjavu vloga nisam mogla da pronađem. Ovo je definitivno moja omiljena lokacija kada pričamo o mom Kragujevcu. Obožavam da se šetam oko jezera, to mi je nekako uvijek bila rutina, to me smiruje i to mi baš prija. Tako da mi je drago da sam i to ipak uspjela i sada, iako mnoge stvari nisam uspjela, ali eto, došla sam ovdje malo da iskuliram, popijem kafu, imam doručak sa mojima i to bi bilo to i vidimo se opet uskoro. Do tada naravno, like, subscribe, share. Ćao!